Poštovani gledaoci, dobroveče. U toku je četvrt finale 158. ciklusa TV Slagalice. Večeras gledate drugi susret. I na kraju ove emisije saznaćemo ko prolazi u polufinale, to je ko je naš prvi polufinalista ovog ciklusa. Na plavoj poziciji večeras iz Novog Sada dolazi nam Igor Stefanović. Dobroveče. Dobroveče. Kakva sjajna partija juče. Gubili ste sve vreme i bila je veća razlika, 30-40 poena, i onda ste u asocijacijama napravili totalni preokret. Eto. Osmeh je tu zasluženo. Ja se nadam da će večeras onda biti i bolje u drugim igrama. Nadam se i ja. Na krilima uspeha. Tako. Ali samo ako dozvoli Aleksa Janjušević iz Beograda. Dobroveče i vama. Dobroveče. Juče ste bili sramežljivi po pitanju onih dva puta po 12 slova, ali mislim da ne bi trebalo da budete, ali vidite kako protivnika imate. Pošto sam sad u zaostatku, više nema sramežljivosti. Nema. Šalim se, Igor je stvarno odličan takmičar i bit će mi teško da dostignem, a možda i prestignem razliku, ali daću se od sebe. Obojica ste fantastični i veoma nam je drago što ste u ovom ciklusu. Hvala vam na divnoj partiji i verujem da će večeras biti uzbudljivo. Obojici vam želim mnogo sreće i prelazimo odmah na prvu igru, a to je Slagalica. Večeras Igor prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop, stop. A slova su? Stop. ZNG. Stop, stop, stop. ORČ. Stop, stop. TAOG. Stop. Č i vreme. Igore? 8 slova. Dobro, lepo. 7. Eto, bolje ste da čujemo. Otrovani. A vaša? Izgovor. 8 poena za Igora. Naša reč ima 2 više, 10. Grozničavo. Ajmo, Aleksi, izvalite. Hvala. Stop, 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 stop. U drugom delu igre slova su AZR. Stop, stop. OBŠ. Stop, stop, stop. Č i T, V, A, I. Vreme. A ovaj put? 10. Lepo, vi? Ponovo sam. Dobro, da čujem, Aleksa. Zaboraviti. Koja je vaša bila? Zarobiti. Naša reč je isto, zaboraviti i dodatni poeni za Aleksu. Nova igra, nova šansa za poeni. Izvolite, Igore, birajte broj. Stop, stop, stop. Lepo, 283 koristit ćemo. Stop, stop, stop. 4, 1, 8, 8, 15, 50. Vreme. Thank you.
Ćemo da prekinemo? Može. Može, dobro, lepo. Četvrt finalisti imaju tačne brojeve, ali prednost ima Igor, izvolite. 8 puta, otvorena zagrada, 50 minus 15, zatvorena zagrada, plus 4 minus 1. Kaže Aleksa da je to to i kompjuter se naravno slaže, ali on kaže da je isto došlo do rešenja. Lepo, 10 poena za Igora, da vidimo da li će 10 poena osvojiti Aleksa. Izvolite, birajte. Stop, stop, stop. 988. Stop, stop, stop. A brojevi na usluzi su 1, 9, 6, 2, 15 i 100 vreme. Prekidemo? Da, da. Dobro. Lepo. Ponovo iste situacije, ali prednost sad ima Aleksa, izvolite. 9 puta 100 plus 6 puta 15 i minus 2. To je to. 10 poena iza vas, a da vidimo šta kaže kompjuter. Malo drugačije, 100 puta u zagradi 9 plus 1 minus 2 puta 6. Stigli smo do treće igre i služimo prvi od 7 koraka za Igora. Treća je reč u imenu filma iz 2006. godine. Dalje. Dalje. Kod Bore Dugića ima svoju pticu. Raj. Nije. Dalje. Ima svoje gorje. Među. Nije. Dalje. Na engleskom jeziku ima i svoje dvorište. Yard. Nije. Možda avan. Nije. Na mundijalu nikad nije prošla grupu. Povežite korake malo. Ne znam, dalje. Aleksa? Dalje. Imala je referendum o nezavisnosti 2014. godine. Ukrajina. Ne. Dalje. Ali je ostala deo Ujedinjenog kraljevstva za 5. Škotska. Škotska, tako je. Film Poslednji kralj Škotske, prvi korak, muzička numera Škotska ptica, Bore Dugića. Škotsko gorje ili na engleskom Scottish Highlands zauzima značajan deo Škotske. Scotland Yard, bili ste blizu, ali je falilo Scotland, je drugi naziv za londonsku policiju. I fudbalska reprezentacija Škotske jedinstvena je po tome što je čak 8 puta igrala svetsko prvenstvo u fudbalu i uvek ispadala u prvom krugu. Možda ćemo imati lakše korake za vas da čujemo sada. Reč je od 8 različitih slova. Nešto probajte. Akrostih. Ne. Da. Ima svoj nameštaj. Dalje. Dalje. Može biti banja. Dalje. Dalje. U pesmi Bobana Petrovića je shvatilo. Društvo. Ne. Dalje. Može imati veze s Rimom i Turskom. Dalje. Kupatilo. Kupatilo, tako je, Igore. 9 poena za vas i evo poslednje 2 koraka. Ima svoje pločice, u stanu je prostorije za kupanje i umivanje. Kupateljski nameštaj, drugi korak. Reči banja i kupatilo mogu biti sinonimi. Pesma Kupatilo je shvatilo je disco hit s početka 1980-ih i rimsko i tursko kupatilo su vrste javnih kupatila. Tražimo dobitnu kombinaciju znakova. Prvi na potezu Igor, da čujemo prvu. 2 skočka, 2 trefa. Jedan nije na mestu. Tref, 3 pika. Jedan na mestu. Tref i 3 herca. Nema pogodaka. Karo, karo, pik, skočko.
Dva, nisu na mestu. Zvezda, zvezda, skočko pik. To je to. 10 poena za Igora, da vidimo koliko će Aleks osvojiti u svom delu igre. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Nema pogodaka. Pik, pik, herc, herc. 2-1 na mestu. Pik, herc, karo, karo. Tri nisu na mestu. Karo, zvezda, pik, herc. Zvezda, karo, herc, pik. Da li je to to za 10 poena? Jeste, lepo. Stigli smo do igre spojnice i evo kakav smo zadatak pripremili prvo za Igora. Trebalo bi da spojite muzičare i njihove prateće bendove. Goran Bare. Majke. Đura. Mornari. Kolja. Smak belog dugmeta. Marcello. Madre Badesa. Vlada Divljan. Madre Badesa. Prljavi inspektor Blaža. Kljunovi. Goran Bregović. Orkestra za svadbe i sahrane. Jovan Maljoković. Madre Badesa. Tonči Huljić. Madre Badesa. Dejan Cukić. Spori ritam band. Lepo, 7 spojio Igor, da vidimo 3. Aleksa, Marcello. Filteri. Vlada Divljan. Ljetno kino Big Band. I Jovan Maljoković. Balkan Salsa Band. Lepo. I evo zadatka koji imamo za vas u igri spojnice, a to je da spojite pesme koje počinju rečju samo i izvođače. Samo da rata ne bude. Neka bude hladno pivo. Samo sklopi okice. Đorđe Balašević. Samo teriti po svome. Viktorija. Samo ovu noć. Saša Matić. Samo želim da znam. Dimong. Samo malo. Đorđe Balašević. Samo za taj osjećaj. Đorđe Balašević. Samo tebe znam. Đorđe Balašević. Samo ponekad. Đorđe Balašević. Samo uživaj. Senida. Samo da rata ne bude. Đorđe Balašević. Samo sklopi okice. Valentino. Samo malo. Magnifico. Samo za taj osjećaj. Hladno pivo. Samo tebe znam. Jarboli. Niste imali sreći, samo ponekad. Jarboli. Jarboli, a samo tebe znam, veliki prezir. ...41 poen razlike, da vidimo da li će Aleksa uspeti da smanji razliku u igri koja donosi najviše poena za tačan odgovor. Slušamo prvo. Chardonnay, Cabernet Sauvignon i Merlot su sorte kog voća? Brži, Aleksa. Grožđa. Tako je. Idemo na drugo pitanje. Koja čuvena filmska nagrada se kod nas odnosila na popularnost u nazivu medijskog priznanja Radio TV Revije? Igore? Oskar popularno. Tako je. Stigli smo do trećeg pitanja. Koji je Holanđanin, autor slavnih slika Devojka s bisernom minđušom, Mlekarica i Pogled na Delft? Brži, Igor? Rembrandt. Nije. Hieronymus Bosch. Ne, Jan Vermeer. Idemo na četvrto pitanje. Koje se carstvo iz 13. i 14. veka smatra najvećim kopnenim kontinentalnim carstvom u istoriji? Brži, Igor? Mogulsko. Ponovite. Mogulsko. Ne. Mongolsko. To je tačan odgovor. Idemo na peto pitanje. Borba Ricarda Darina s Parking servisom je jedna od 6 priča. Koja je argentinsko-španske crne komedije iz 2014. godine? Sjajan film, divlje priče. Idemo na šesto pitanje. Knjige Aljoša, Mitja i brat Ivan Fjodorović zovu se po naslovnim junacima kog romana Dostojevskog, čiji su deo?
Šta kaže Aleksa? Evo, braća Karamazovi. To je tačan odgovor. Idemo na sedmu pitanje. Izgledala je malo čudno u kaputu žutom krojenom bez veze. Je samo jedan od brojnih dugih naziva pesama kog benda? Benda Bijelo dugme. Stigli smo do osmog pitanja. Kojim slovom počinju imena 3 od 10 najmnogoljudnijih gradova Turske, među kojima i glavni grad? Brži bio slovo Igor. A. A, tako je, Ankara, Dan, Antalija. Idemo na pretposlednje pitanje. Umami je japanska reč koja se koristi za jedan od 5 osnovnih čega? Pet osnovnih ukusa. I poslednje pitanje za večeras. Koja američka teritorija ima 2 olimpijska zlata? Monike Puig u tenisu i Jasmine Camacho Queen u atletici. Koje, Igore? Porto Riko. Tako je. Stigli smo do poslednje igre u ovom drugom susretu četvrtfinala i verujem da će biti uzbudljivo i napeto jer je dostižno. U maloj ste prednosti, ovo je malo za asocijacije, a igra vam je dobra i vaša. Nadam se da će biti kao prošli. Aleksina, kao vi se najte kao juče. Dobro, ajmo da igramo. Koje polje birate? A4. A4. Anđeo. Kolona, krila. Ne. A3. Manastir. Pod A, beli. Tako je. Konačno hleb. Nije. B4. Princ. Kolona B, kralj. Ne. B3. Prst. Mali. Tako je. Medved. Nije. V4. Kralj. Konačno miš. Nije. V3. Liga. Dalje. V2. Sistem. Kolona V, kup. Tako je, konačno. Konačno pehar. Ne. G4. Vetrovi. Dalje. G3. Bitka. Dalje. G2. Sukup. Oluja. Ne. G1. Noga. Kolona G, rat. Tako je, konačno. Konačno svet. Tako je, Igore. Tako je, to je rešenje ove prve asocijacije. Svet. Kolona B, Mali je država u Africi. Kolona V, fudbalska takmičenja Liga, kup u Englesku i kup kralja u Španiji. I kolona G, izrazi biti na ratnoj nozi i vetrovi rata, što je naziv starije televizijske serije. Kolona A, Beli, konačno svet, izrazi Beli svet i Mali svet. A tu su i domaći filmovi Beli, Beli svet i Mali svet. Svetski kup u sportu, prvi i drugi svetski rat i naučno-fantastični roman Herberta Georgea Wellsa Rat svetova. Koje polje birate? V4. V4. Snovi. Java. Ne. V3. Obrada. Dalje. V2. Sveta. Dalje. V1. Država. Dalje. G4. Poglavlje. Knjiga. Ne. G3. Šećer. Kolona G, glava. Tako je. Dalje. B4. Radovan III. Dalje. B3. Proba. Kolona B, predstava. Tako je. Dalje. A4. Brisanje. Možda konačno čin. Nije. A3. Bacanje. Dalje. A2. Bazen. Dalje. A1. Plaža. Kolona A, peškir. Tako je. Konačno, zaves. Nije.
da probamo Aleksa kolonu V. Obrada, sveta, država. Dalje. Dalje. Možda pod V mozak. Nije. Vi? Dalje, dalje. Pravo, isteklo nam je vreme. Rešenje ove asocijacije je lice. Rešenje kolone V je bilo zemlja, a kolona A bacanje peškira u boksu. Na to smo mislili. Konačno rešenje, peškir za lice, lice u predstavi, izraz nestati s lica zemlje i lice je deo glave. Dobili smo prvog polufinalista 158. ciklusa. To je Igor Stefanović. On je osvojio 258 poena, a Aleksa Janjušević 205. Čestitke, Igore. Hvala. Fantastični ste bili. Vi volite malo da rizikujete da je napeto i uzbudljivo? Pa i ne baš, ali tako je. Ne, tako je ispalo. Aleksa je dobar takmičar i naterao me da bude rizično i uzbudljivo. Pa dobro, onda se nadamo da ćete imati istog ovakvog protivnika i u polufinalu. Pa mora, polufinale je već završnica, tako da bit će sigurno dobro. Dobro, želimo vam mnogo sreće da nastavite tako i da budete još bolji. Može? Aleksa, veoma nam je drago da ste vaše prvo kvizaško iskustvo napravili ovde u TV Slagalici i nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Pa i ja se nadam, to jeste siguran sam da ćemo se vidjeti opet. Želim da čestitam Igoru, sjajan je takmičar, sjajan je ovako čovek iza kamera. I meni je bilo zadovoljstvo da budem deo Slagalice, da isprobam to. Zato sam i pre svega i došao ovde da vidim kako izgleda odavde. I voleo bih da ovo svoje učešće prvo po redu posvetim pokojnoj baki i deki, zahvaljujući kojima sam upoznao Slagalicu, zavoleo i evo posle nešto više od decenije došao i takmičio se. Divno zaista i ja verujem da ćemo vas gledati u drugim kvizovima, pa onda za nekih godinu dana ponovo da nam dođete ovde i verujem da ćete i vi rasti i razvijati se pred našim očima, tako da će biti uživanje to gledati. Imamo divan poklon za vas. Od Lagune dobijate na poklon romane Stevana Sremca i dobijate knjigu Ljubav, biseri srpske ljubavne poezije i proze. Igore, za vas navijamo u polufinalu, pa obećajte nam da će biti uzbudljivo. Ja mogu da obećam. Sigurno. To bi bilo sve, poštovani gledaoci. Nastavlja se na naše četvrtfinale. Naravno, pratite nas svakoga dana na isto mesto u isto vreme i ostanite uz naše programe. Doviđenja.